Nelegalno bacanje otpada ugrožava život i prirodu. I ti si odgovoran za smeće. Pazi gde bacaš smeće. Smanji načine zagađenja koje škodi prirodi. Zelena okolina znači okolina bez smeća. Daj šansu zelenilu. Evropska unija ulaže u projekte za okolinu na Kosovu. Ova kampanja se sprovodi od strane Evropske unije, Centra za informisanje i kulturu i podržana je od Kancelarije Evropske unije na Kosovu.